Če pa ne, moram da idem. Doroče ti je na polu. Zvoli. Jao, ko je sad u ovo vreme? Bože, blagi. Dobro jutro, Strina. Zdravo. Evo ja došao. Striko, rekao. Znam. Hajde, zvoli. Evo, samo da... Za jutarnju gimnastiku. Štepane, došao ti je sinovac. Ajde, moram da žurim. Striko, okrećeš li? Gdje ide? Možda čovjek u kuću, ajde. Štepane, moram na posao. Pa kakav posao, ajde. Jesi čovjeka, bre. Imamo gosta u kuću. Briga je njih što ja imam gosta. Došao u sedam ko položaj. Ti noćak stanja nešto, a? Niko, mogu ja i sam. Ti sedi tamo, ajde. Pa briga mene za sve njih tamo, ajde. Svjesni čovjeka u sobu, daj mi nešto da pojede, da popije, pa onda ajde, ajde. U koju sobu? Što je ovaj losov, a? Pa ako je soba, zašto voziš bicikl po njoj? Pa ne vozim ja bicikl što mi je čef. Već iz zdravstvenih razloga, iz razloga kondicije. Ma ja ću ovdje. Ajde, ajde tamo. Kako ti je zbog kondicije, zašto me ne odmeneš u samo poslednji? Pa bolje potegni torbe sa pijace nego što tu voziš ko mahni tu mesto po ceo dan. Šta je tebe ritus? Šta je tebe? Ha? Lune, dođi molim te da vidiš da li ovdje može da se spava. Ej, se ne miješaj. Bicikla ne može da se uđe, a on je donio svoju skalameriju. Ajde, razmontiraj biciklo. I prebači ga u spavaću sobu. U našu spavaću sobu? Normalno. Striko! Ti prenesi to što imaš. Bicikl da montiram u spavaću sobu. Ti ga prenesi, a ja ću da ga montiram. Gde, kad se tamo ornem stol? Komoda, tabure, dva kreveta. Jedan krevet u ovu sobu. Ja ga prebacim u sobu. A neće spava na patosu. A gdje ćeš ti da spavaš? Ja u drugi krevet. A ja? Ti u foteli na rasklapanje. Neka, Striko. A ti, Blagoš, Striku, da opereš ruke, da doručkuješ, da se bačiš na knjigu. Ajmo. Lepo si to, Boga mi smislio. Što ne valja? Pa mene na rasklapanje. Pa ti si najmanja nekako, ćeš da se skalupiš. Da, da, ti ćeš da voziš bicikl oko bračnog kreveta. Striko. Sam se ja zato udala da mi muž okreće pedale u spavaćoj sobi. A to je danju. Danju. A noću, šta ćemo da radimo noću? Ti tamo, ja ovamo. A je, sad nemoj pred čovjekom. Ma ne, mogu ja i da prošetim. Ti ideš da se opereš kako sam naredio, ajde. Boga mi lepo si to smislio, samo da me otkačiš. Verovatno imaš i ljubavnicu. Nemoj pred ovim mladim čovjekom. Da? Pa ne možeš da postigneš na dva fronta. Koji jaj? Ti. Znaš li ti da sam ja udaren u glavu? Znam, samo ne znam šta meni bi da se ja ovako prešao. Da sam teški invalid na nervnoj bazi, znaš li? Da, da, i ja ću da postanem. I da mogu samo kratko vrijeme da se uzdržavam. A dokle ću ja da se uzdržavam? Ajde, neće on dugo, ajde. Koliko? Dok ne završi fakultet. Majko Božja. Ajde, momak je u krizi. Moram da ga držim izvjesno vrijeme pod kontrolom. Dobro, koje je to vrijeme? Koliko dana? Pa ima još jedno dva ispita. Šta je mene briga za ispite? Pitam koliko dana? 10, 15... Strina, imaš nešto da se obriša? Evo, sad ćeš. Lale, a? Koliko tebe treba dana da diplomiraš, ali ovako muški da zapneš, da počeraš kako ti umiješ, a? Pa jedno, ovako, otprilike, da ne omašim. 3 mjeseca. Pa jeste. 4 uvr glave. Uvr moje lude glave. Što je tebe, ženo? Vidjeli ti koje je on knjige donio? Vidjeli ovu veliku torbu? Treba to da se pročita. Striko. Muč ti.
To se nauči na pamet, je li? He? Striko. Kaži. U onoj manjoj torbi su knjige. A šta je u onoj velikoj? Veš, garderoba. Verovatno prlja. Uglavnom. Pa normalno. Ovo ispade gore nego što sam mislila. Gdje ćeš ti? Na posao. Doviđenja, strina. Kaj je ovo, rasulo, što je ovo? Striko, može ipak da je ja. Ma ja, zeka ti. To je zbog para, zna ja. Kakvih para? Kaki. Jebeni! Ima da radiš, da učiš, diplomiraš, da budeš svoj čovjek, da se ženiš kad ti dovde dođe. Alo! Agencija Perspektiva, izvolite. Dajte mi Despotović! A koga traži? Ah, gospodin Štefan Šekić. Šef još nije došao. Ne, ne znam kada će doći. Ne, nije se javljao, nažalost. Dobro, preneću. Dobro, pa zapamtiću, naravno. Evo, dobro, kako vi kažete, zapisaću. Dobro, nema problema, moment. Moment, recite, izvolite. Kako kažete? Gaće? Gaće, dobro, zapisala sam. Perčin... Moje, nemojte tako brzo, ne mogu da stignem. To sam zapisala, dobro, Minđuša, dobro, zapisala sam, nema problema. Preneću, doviđenja, gospodin Ček, doviđenja.